Najpre želim da vam zaista od srca poželim dobro zdravlje. Operisani ste ovih dana u vreme škole operativne urologije. Prvo, kako se osjećate? Pa, dobro. Odličan tri, što bi se reklo. Da, da. Dobro. Recite mi, šta je za vas značilo kada ste čuli, kada ste znali da će vas operisati jedni od najboljih stručnjaka u našoj zemlji? Pa ja vučem jedan drugi problem, kamen u Bešici. Evo, godinu nešto i njega su usput izvadili. Veličina je omanje krompira. I on mi je uglavnom stvarao glavne probleme, pa su onda savjetovali urolozi da ostavim i prostatu. Sada se dobro osjećate, ono što sam mogao da čujem od lekara, svi parametri ukazuju na stabilno stanje. Jest, jest, jest. Nadam se da uskoro skočim na novi. Da će Bog. Šta recimo, eto, sada ovako kao građanin, kao čovek koji sve to preživao, mislite recimo o značaju jedne takve škole koja se održava u našem gradu, gde se okuplja skup najboljih stručnjaka Balkana? Pa, počast za Pirot i Pirotčanci pogotovo koji su operisani. Počast za Pirot, korist za vas koji ste ovde operisani, jest, da se jest. Ne traži pomoć na klinikama, je li tako? Tačno tako, jer znamo šta je na klinikama. Kako se zovete? On je ima svakom šalteru, Petar Petrović.